Zdravo, draga moja vibracijana bića. Idem na trčanje, a pada kiša i stoga ova kombinacija. Ako imate specifičnu osobu koja se ponaša kako ne želite da se ponaša i rekreirate tu specifičnu osobu, u ovom videu ću objasniti kako ja radim rekreiranje i kako mi je uspešno rekreiranje svakog odnosa. Kada imam specifičnu osobu koja se ne ponaša onako kako ja želim da se ponaša, bilo to član porodice, prijatelj, kogod da je u pitanju, partner, naravno, što je verovatno i najčešća situacija, makar kod moje publike, kod vas, jeli? Ako imam specifičnu osobu, bilo kakvu, koja se ponaša onako kako ne želim i želim da rekreiram tu specifičnu osobu, to znači da želim da se ta osoba ponaša na drugi način nego ono kako se sada ponaša. Što znači da želim praktično drugačiju verziju iste osobe, a dobijam trenutno ovu verziju. Pošto ja već želim drugačiju verziju, ja nemam povezanost sa ovom verzijom. Ja ne mogu da izgubim ovu verziju, jer ja ovu verziju već ne želim. Znači, ovo mi je hit, ovaj podbrada koji mi se dešava, ovaj kapuljač. Znači, ja tu verziju uopšte ne želim, koju imam sada. Tako da, nema potrebe da se ja osjećam sad nešto, da mi bude žao, da ne izgubim tu verziju specifične osobe, da mi bude uopšte žao te verzije moje specifične osobe. Da mi bude žao da ne izgubim tu verziju, da mi bude žao zato što nisam trenutno sa svojom specifičnom osobom, a moja specifična osoba je trenutno verzija koju ja ne želim, koja mi se ne sviđa. Ja rekreiram svoju specifičnu osobu, kreiram novu verziju njega i kada se pojavi ta nova verzija moje specifične osobe, opet kažem, može biti i za porodicu, može biti i za prijatelje, može biti i za kolege ili za bilo koga drugog. Ja se ne ponašam kao da ne lažem ni samu sebe i ne lažem svoju specifičnu osobu. Ne ponašam se kao da želim da budem sa tom verzijom svoje specifične osobe. Znači, dokle god mi se pojavljuje ta verzija moje specifične osobe u mojoj realnosti, ne lažem niti sebe, niti tu specifičnu osobu da ja želim da budem u interakciji sa tom osobom. U mom ponašanju se to prevodi tako što kada god mi moja specifična osoba pokazuje tu staru verziju sebe koju ja apsolutno ne želim, niti me interesuje, niti imam bilo šta s tim, znači ta stara verzija, i ne krivim tu osobu, ne dopisujem te karakteristike kao nešto urođeno toj osobi, već prosto shvatam da ja trenutno manifestujem, zahvaljujući svojim uverenjima i svojim dominantnim mislima, tu verziju te specifične osobe, ali ja tu verziju ne želim. Tako da, kako se to prevodi u fizičkoj mojoj reakciji, tako što sam iskrena prema toj verziji svoje specifične osobe, kao ne interesuješ me, nije mi zanimljiva interakcija sa tobom, ti mi nisi zanimljiv, zanimljiva, uopšte me ne interesuje bilo kakav odnos sa tobom, stara verzija moje specifične osobe koja mi se ne sviđa. Dokle god mi se pojavljuje ta verzija moje specifične osobe, ja ne reagujem, u smislu ne svađam se sa tom verzijom, ne raspravljam se sa tom verzijom, kako da kažem, ne prihvatam uopšte tu verziju. Čim dobijem nagoveštaj nove verzije, sa tom verzijom mogu da imam interakciju, s tom verzijom mogu da pričam, s tom verzijom mogu da razgovaram, da nalazim zajednička rešenja, jer to mi je okej. Okej mi je da razgovaram sa nekim i da, kao, meni odgovara ovo, jel tebi odgovara ovo, i ajde da popričamo o, da kažem, tim nekim detaljima našeg odnosa. Međutim, ono što mi nije okej je da vidim da me neko ne poštuje, da vidim da me neko ne ceni, da se ponaša prema meni kako mi se ne sviđa i da ja sada sa tom verzijom koja mi se ne sviđa imam interakciju.
Ne. Dešava se da, ja na primjer, kod mene se dešava da onako, da stalno otkrivam da je, tako ću se izraziti, da je moja specifična osoba u verziji koja mi se ne sviđa. U smislu, ok, imam staru verziju, nemam interakciju s tom verzijom, ja u sebi radim samo koncept i radim, afirmišem kako želim da se ponaša ta osoba prema meni i onda vidim da je moja specifična osoba promenila ponašanje, to traje neko vreme i super nam je i onda opet krene neko ponašanje koje se meni ne sviđa, znači ovo je konstantan rad, ljudi moji, za mene makar. I onda ja opet shvatim da ja ne želim interakciju sa ovom verzijom tebe koja mi se ne sviđa i da nemam šta da izgubim. To mi je najveća poenta ovog videa. Ja nemam šta da izgubim ako ne ulazim u interakciju sa verzijom osobe koja mi se ne sviđa. Pošto ja kreiram svoju realnost, ja kreiram konstantno verziju koja mi se sviđa. Kad kažem konstantno, mislim kad imam vremena i volje, jer ja imam i druge stvari kojima se posvećujem, tipa ne znam, posao, pas, šta god da mi je aktualno u tom trenutku, ali šta god da mi se dešava, iako sam ja kreirala tu staru verziju, iako su to moja uverenja dominantna kreirala, mene ne zanima. Ok, ja sam te kreirala, ja ću te otkreirati, u smislu neću da ulazim u interakciju sa tobom i ili ćeš se ti promeniti ili će se naći neko drugi ko će da se ponaša onako kako ja želim. U svakom slučaju ja ne gubim ništa time što ne ulazim u interakciju sa tobom, jer ti nisi verzija osobe koja se meni sviđa i s kojom ja želim da imam išta. I onda kada vidim da dobijem tu novu verziju, sa tom verzijom mogu da pričam, mogu da razgovaram, mogu sve. I kako to izgleda na nekom primjeru? Član porodice se ponaša prema meni kako mi se ne sviđa. Ja prosto osjećam da se meni ne sviđa. To može objektivno da ne bude da je taj član porodice rekao išta loša, ali ako se meni ne sviđa, brate mili, meni se ne sviđa i to je to. To se prevodi u to što ja, potpuno, kao kada ta osoba priča, ok, ja ću uzvratiti u smislu, mogu ja da kažem nešto, ali neću inicirati, odlična reč, neću ja da budem ta koja priželjkuje odnos sa tom osobom, ni kroz emocije, ni kroz reči, ni kroz dela, znači neću inicirati nikakav, ja uvek mogu da odgovorim nekome ako me nešto pita ili čak mogu i da ne odgovorim, mogu samo da izignorišem, zato što prosto ako se neko baš ponaša baš toliko, da se tako izrazim, loše, neću ja inicirati kontakt sa tom osobom, neću ja inicirati razgovor, neću ja inicirati neki trud sa verzijom osobe koja mi se ne sviđa. Ne želim tu verziju, znači ignorišem, ja ne reagujem na 3D okolnosti u smislu da bilo kakva moja reakcija je ulaganje mog truda i inicijacija neke interakcije. Ne reagujem u tom smislu. Uljudno, pristojno, sve okej. I ne reagujem u smislu da ja nešto iniciram, neki trud i tako to. I onda desi se, meni se makar desi, da ili član porodice ili kogod je u pitanju, dečko, drugarica, da vidim neku da vidim neki trud sa njihove strane i ja čim vidim trud, meni je to naznaka da dobijem verziju koja mi se sviđa. Mislim, to mi je čak negde i dovoljno, ako ja prepoznam to kao trud, ako ja to prepoznam kao željeno ponašanje, onda ću ja da uložim isto toliko truda koliko vidim da ulaže ta osoba. Znači onda ću ja da vidim da ovo već liči na verziju koja mi se sviđa ove osobe i to mi se sviđa, stoga ću ući u interakciju sa tom verzijom zato što mi je zabavno, zato što mi je lepo, zato što ja volim kada vidim trud, volim kada vidim od ljudi koje ja volim da mene isto vole i poštuju i cene. Mislim, ne tražim, makar ja u svom životu ne tražim ništa što ja ne dajem i tu dolazim do rečenice koju mnogo volim, a to je da sam ja jako korektna osoba i da želim isto tu korektnost od drugih ljudi. I čim opet vidim da ta osoba prelazi u verziju sebe koja se meni ne sviđa, koju sam opet ja iskreirala, ali bože moj, prihvatam svoju pa ne čak ni nesavršenost, nego ne znam kako bih rekla,
prihvatam prihvatam to da ne umem da kreiram, prihvatam kontrast, da ne umem da kreiram uvek ono što želim, da se to prosto dešava i prihvatam da ću dobijati verzije ljudi kakve mi se ne sviđaju. I prihvatam da osoba može da se ponaša super, ne znam, mesec dana i onda 31. dan da krene da mi pokazuje neko ponašanje koje se meni ne sviđa. I mislim, ja sam to nekako prihvatila, tako mi je najlakše. Dok se možda ne posvetim tome da, ne znam, kreiram apsolutno savršene odnose sa ljudima gde niko nikad neće raditi ništa što mi se ne sviđa i da niko nikad neće zapadati u neku verziju sebe koja se meni ne sviđa. Ali to mi dalo veoma komplikovano, ovo mi je trenutno lakše, a to je samo da prihvatim da, ok, ova osoba je sada verzija sebe koja se meni ne sviđa, neću da ulazim u interakciju sa njom, a radit ću umeđu vremenu na svom samokonceptu, radit ću umeđu vremenu na afirmisanju toga da se ta osoba ponaša kako ja želim. Da li ću ja to afirmisati rečima, slikama, time samo što ću se osjećati dobro, to je sad moj izbor. Koju tehniku ću da upotrebim, čim onda vidim bolje ponašanje i ja ću da pojačam, da kažem, svoj trud i to je najbolje rečeno, interakciju sa tom verzijom koja mi se sviđa. Ljudi, ovaj video meni zvuči toliko komplikovano što sam snimila, ali sviđa mi se poenta. Tako da želim vam da ostanete do kraja uz ovaj video, jer mislim da dosta vas kuburi sa ovim konceptom rekreiranja ljudi. Tako da ako imate bilo kakva pitanja, molim vas, pišite mi u komentare, pišite mi na mail, možete se prijaviti sa mnom za coaching, ako želite podršku ili pomoć u odnosima sa ljudima u vašem životu, pogotovo, ili da manifestujete bilo šta, tu sam. To su mail i Instagram su u opisu ovog videa i eto, možda uskoro odradim neki live, vidjet ću na koju temu, ako želite i to, molim vas, pišite mi. To je to, hvala svima što ste gledali i zeleno svetlo i vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!